Nastavljamo beogradske priče, ovoga puta vezane za sport i naredna najava će vas uvesti u naš naredni razgovor. Govorit ćemo i o tome da li postoji nešto što se zove ženski i muški sport, ali pričat ćemo o trenerskom pozivu, odnosu između trenera i mladih sportista, ovoga puta sportiskinja koje uče od svojih trenera i o svemu onome što se zove sport i život oko nas. Da trenam taekwondo i odmah sam se zaljubila u taj borilački sport. Podsmevali su mi se i nazivali me muškarač. Ipak, ostala sam verna svojoj ljubavi. Mada sam se često pitala, u čemu je razlika? Radost kada sam osvojila olimpijsko zlato ne može se opisati rečima. A svega toga ne bi bilo da sam podlegla predrasudama. U pravom sportu nema razlike. Sport ne može biti muški ili ženski. Zato mi je najsmešnije kada kažu da je fudbal muški sport. Da, da li je fudbal muški sport, da li je taekwondo muški sport, pričat ćemo u nastavku emisije za Beograd. Milica Mandić sa nama, dobrodošla. Hvala. Tijana Bogdanović, dobrodošla. I čovek koji je zaslužen za deo njihovih uspeha, možemo tako da kažemo, Dragan Jović, dobrodošli. Bolje vas našao, hvala. Milice, da li postoji nešto što se zove ženski i muški sport? A naravno, dosta se priča o tome i dosta ljudi van sporta misle da se sport deli na muški i ženski, kao što je taekwondo, futbal, nekim delima pričaju da je streljaštvo muški sport, ali nije. Kao što vidite, taekwondo i ovde sede dve devojke pored trenera. Mislim da nema razlike, kao što znate, u našem klubu je 50% muškarca, 50% devojaka i stvarno ne bi trebalo da se pravi razlika. Da, Dragane, šta vi kažete, se razbijaju te predrasude? Ja mislim da se razbijaju. Kod nas u klubu je od uvek bilo podjednako zastupljeno i muškog i ženske populacije, ali i ovim drugim sportima vidimo da sve više učešće uzimaju devojke. Što se tiče našeg sporta, zaista posle Miličine medalje olimpijske imamo čak i više devojčica nego dečaka. Ali ja mislim da je 50-50% u drugim nekim zemljama jednak broj je dečaka i devojčica. Da. Ono što je važno, a negde čini se da veliki broj gledalaca nije upoznat sa time, jesu te pripreme koje su izuzetno teške i uopšte život ljudi koji se bave taekwondom. Dakle, negde nešto čitajući malo, pa čini mi se da si izjavila jednom prilikom da je veliki broj povreda iza tebe i da često, da gledalci ne znaju i navijači dođe do nekih malih začkoljica. Pa dešavalo se prošle godine, evo da kažem da prošle godine nije bilo ni jedne povrede i prošle godine se desile tri povrede, ali naravno povrede su deo sporta i hvala Bogu našla sam način da se izborim sa njima zajedno sa svojim timom, jer jednostavno da se samo sažaljavam i da kukam o tome ne vredi ništa, ali ipak imam prave ljude koji mi pomogu da prevaziđem svaku povredu i da se vratim na teren. Da, Dragane, kakav je taj moment povrede psihološki? Šta se onda čini? Da, kažem, povrede nisu bile učestale u našem sportu, ali se je promenio sport, kako je sport postao olimpijski, tako su se nagomila takmičenja i treneri i klubovi i savezi nisu bili spremni na takav broj takmičenja. Kad imate tenis gde nema fizičkog kontakta, ljudi se povrede, a zamislite u fizičkom kontaktu svake nedelje vi imate neku borbu. Pa svakako da deluje psihološki na svakog takmičara. Sada onaj koji je istrajniji, jači, koji može to da prevaziđe, prođe mu lakše. Oni koji se ubedače posle svake povrede, još jedno mesec dana posle toga otpate, pa onda kad će se vratiti u formu, pa onda mu treba još mesec dana da se vrati u formu, u stvari izgubi jedan deo sezone koji je izuzetno važan. Mi imamo stručni tim koji radi i po tim pitanjima i što psihološki, što fizički, mi našeg takmičara što preizbrinemo, ako nisu neke velike povrede, i vratimo ih u borbu što brže možemo. Tijana, kakav je Gale kao trener? Je li strog? Ovako nam deluje vrlo pristupačno, nasmejano, ali da li je strog? Pa jeste strog kada treba, ali moram da kažem da nije njegove upornosti i njegovog verovanja u nas, ne bi bilo ni nas dve ovde gdje smo sada. Koji su momenti u treniranju na takmičenjima tebi najteži? Najteže mi je možda prva borba i da se zagrejem za tu prvu borbu, ali naravno tu je uvek trener da me podigne i da me motiviše. Ono što bih volila još da pričamo jeste taj jezik izražavanja sportista. Dakle, mi nakon i pri pobedama i nakon pobeda, kada slušamo sportiste, tu ne postoje nikakva kukanja. Dakle, rezultat, ako je bio neki uslovno rečeno poraz, se uvek stavlja iza i o tome se više ne razmišlja. Nekako mi se čini da bismo svi morali tako da razmišljamo i da razgovaramo. Evo sad, dakle, svako od vas neka kaže nešto na ovu temu. Pa poraz je sastavni deo svakog sporta. Mislim, ako ne znate, ako niste navikli na poraz,
poraz i niste pripremljeni za tako nešto, ne trebate se baviti sportom. U svakom slučaju, to je samo jedna stepenica u vašem razvoju. Čak je nekad poraz neophodan da bi napredovali u sledećem nekom segmentu. Uvek na to gledamo pozitivno i svakog poraza treba izvući razlog do čega je došlo, naći rešenje za to i sledeći put se suočiti s tim. Bežanje od toga je odlazak u prazan prostor gdje nema povratka. Da, da. Milice, koliko su uslovno rečeno porazi i ono što se dešava u sportu poligon za život, dakle za tvoje lekcije u životu, privatno? Pa, velika je lekcija. Do skoro nisam na neki način verovala ni treneru psihologu kada kažu da je ovo pravi moment za poraz, da je dobro što sam sada izgubila, da će mi se na neki drugi način vratiti. Stvarno jeste tako. Mnogo se nauči iz njega, pogotovo kad sam okružena ljudi sa kojima sam okružena. Jednostavno, trudimo se zajedno da naučimo najviše svakog poraza, da to iskoristimo na narednom treningu, na narednoj nekoj aktivnosti i jednostavno nakon mesec, dva, naš rud se isplatio. Dobro, trud se isplatio. Tijana, što ti kažeš? Kako se osjećaš kada, uslovno rečeno, izgubiš? Da, i naravno ja isto mislim da je poraz ponekada i neophodan, ne osjećam se baš sjajno kada izgubim, ali uvek se trudim da naučim nešto iz toga. Dragane, koji su dalji izazovi kada je u pitanju tekvondo, kada je u pitanju rad Tijane i Milice, dakle šta vas očekuje u narednom periodu? I šta treba pomoći? Svakako nam je glavni cilj olimpijske igre u Riju i sreće je da imamo dve takmičarke koje će predstavljati naš sport u Riju. Svakako imamo i odbranu jedne titule, olimpijska titula iz Londona mora da se brani. Kad to krećemo sa tim stavkama, izgleda da nas ne znam šta sve čeka. Mi u stvari svako takmičenje branimo tu titulu, jer na svakom takmičenju svi se maksimalno motivišu da se oprobaju sa najboljim na svetu i to već traje 3-4 godine. Jedan turnir vrlo važan je Evropsko prvenstvo u maju mesecu koji je pre olimpijskih igara. To nam je prvi pokazatelj gde se nalazimo na putu do Rija. Iskreno, sve između toga su pripreme u Beogradu i van Beograda sa mnogo malih takmičenja koje će nam pomoći da naštelemo formu. Ali to sve treba izdržati ne samo fizički, treba izdržati mentalno, treba biti spreman da i u ovom periodu bude nekih iznenađenja. Ja se nadam ne povreda, ali znate, život je čudo. Uvek se jave neki problemi koji su neplanirani. Ja to gledam kao prepreku koja je morala da nastane u takvom nekom procesu. Spremni smo na sve i vidjet ćemo kako će se odvijati sezona, ali imamo olimpijske igre koje su zaista nad pikovima. Da. Imaš li tremu, Milice? Kakva je situacija sad? Naravno, pozitivna trema u pitanju. Ipak imam priliku da se ponovo takmičim na olimpijskim igrama, što je zaista divno iskustvo. Ali ipak, kao što je rekao trener, tu smo da branimo titulu i ne treba da se krijemo iza toga. Jednostavno, treba da ovo doživim kao jedan lep i težak izazov. Teži nego što je bio prošli put, naravno, ali trudit ću se da uživam u svakom koraku, pripremu, u svakom turniru. Jednostavno, tamo da odem rasterećena sa podrškom celog tima, sa samopouzdanjem, jednostavno da maksimum. Ono što čini mi se važno da pomenemo, to je negde i jedna od tema u emisiji za Beograd, izbor zanimanja, izbor dakle da pratimo svoje srce u onome što radimo. Milice, ti kada si počinjala nekako si krenula putem tekvonda, ali si vrlo brzo osetila da je to to. Kako da ohrabrimo neke mlade ljude, buduće možda sportiste, možda buduće, dakle pripadnike nekih drugih profesija, da prate svoje srce? Hajde da krenemo od trenera, jel? Možda pedagoški prvo da pričam. Pa da vam kažem... Šta je pravo zanimanje? Ja, što se tiče sporta, što se tiče izbora sporta, zaista mi imamo grupe od 3 godine, znači od najmlađih uzrasta. Treba probati, treba vidjeti da li se pronalazite u tome, naročito borilački sport koji radi prvo na toj finoj motorici kod male dece, gde se radi na samopouzdanju, gde se radi na poštovanju drugih, poštovanju samog sebe, na učenju neke osnovne discipline koje će kasnije da ga razvije u nekog ozbiljnog sportistu ili zdravog momka, zdravu devojku koja će znati da ceni vrednosti sporta i svih vrednosti života, kasnije da vodi neko njihovo društvo kako je sada. Znači, trudimo se da napravimo zdravu ličnost. Kako odabrati pravi sport ili pravi posao, treba ići preporukom svog srca, ali svakako treba vidjeti koji su vam afiniteti i šta sve možete da uradite. Postoje neki testovi u sportu koji će vas opredeliti da li ste za loptaške sportove, individualne sportove. Ja sam od početka znao da sam za individualni sport i nikad nisam mogao u timu, u futbolu, kad igram, iako sam trenirao futbol, uvek je neko treći kriv.
Kad izgubimo, uvek je taj neko kriv. Kad pobedimo, svi su pobednici. Ovde se zna. Odgovornost je na samom sebi. Jedan na jedan. I nema kiksa. Da, kao i u životu, jel? Odgovornost nije na drugima. Milica, šta ti kažeš? Kako mladi neki ljudi, hajde da krenu putem sporta, ali kako i da izaberu čime će da se bave, da prate svoje srce? Pa mislim, prema meni je dosta u životu bitno da volim to što radim. Stvarno, tako onda volim svim srcem i mislim da je privilegija što mogu da doživljam taekwondo kao posao i kao veliku ljubav. Tako da imala sam, mogla sam da izaberem, mogla sam da biram sportove. Kao što je trener rekao, bitno je probati. Probala sam i aikido i folklor i košarku i na kraju sam ostala u sportu koju sam stvarno zaljubila, a to je taekwondo. Tijana, jesi ti probala još neke sportove? Probala sam tenis, isto folklor kao Milica, ali sam taekwondo počela da treniram još kao baš mala, to jest sa 4 godine i od tada sam i ostala tu. Dobro, da ne menjamo stvari, sve kako valja. Vidimo se mi još do vašeg puta i tu smo da podržimo sve vaše akcije dalje i sve vaše napore velike. Hvala na pozivu. Hvala.